Desantna Čelinac predvodit će Mihajlo Amidžić, jedan od naših najboljih igrača. Evo, reci nam, kakva su očekivanja pred sutrašnju utakmicu? Pa sutra nas očekuje jedno jako teško gostovanje, igramo protiv ekipe Čelinca. Iz prethodnih utakmica mogli smo da saznamo da je ekipa Čelinca jako disciplinovana ekipa, igraju jako dobro odbranu, organizovani su i mislim da nam neće biti nimalo lako da sutra odigramo jedan dobar i kvalitetan meč, ali vjerujem u ekipu, dobro smo radili, mislim da će nam se sve to sutra isplati, da ćemo sutra uzeti nova 3 boda. I ovom prilikom još htio da pozdravim sve simpatizere Laktaša, također Čelinca, da sutra od 14.30 budu na stadionu Tukovi da podrže svoje favorite. Hvala.